Možda će jednom doći dan kad će ti noge biti umorne i reći ćeš ne mogu, neću. Dan kad će zrak biti preleden, a staza prestrma. Ali danas nije taj dan. Dan kad nećeš razlikovati žunu od kosa, tisu od topole, snijeg od jastuka. Dan kad će te kraljevstvo šume uzalud čekati, kad će vjetar zviždati bez tebe, kad će inje iskriti daleko od tvog pogleda. Dan kad će plavi vrh vedriti sam, a tvoja baterija pokazivati samo crvenu rezervu. Dan kad ćeš posustati, dan kad ćeš odustati. Ali taj dan nije danas. Danas je dan kad se penješ na 100% protiv svega i u susret svemu. Dan za ići gore, dan za biti bolje, dan koji vijori iznad oblaka.